Gospodjice, gospođo. O, to ste vi. Zar ste očekivali nekog drugog? Pa ne, ali sam već mislila da nećete doći. Otkud vam ta pretpostavka? Pa koliko je to sada? Ne gledajte na sat, Lolo. To je nehumana sprava koja nam odbrojava i ono malo vremena što imamo. A koliko ga imate? Čega? Vremena večeras. A večeras, nažalost, snimalo. Znate, sastanak još nije završen. A ona i sa guvernerima? Da. Nešto su strašno zabrljali, pa sad žurim da to raščistimo. Nemate pojma koliko su mi dosadili. Pa koliko će to da traje? 48 sati najduže. Mada bi oni mene držali i duže, ali nemaju pravo po zakonu. Pa hoćete onda svoje rešenje? Bio bih vam jako zahvalan. Evo, izvolite. Hvala najlepše, izvrsno. Ovo moramo da proslavimo, recimo, kod veselog pevca. Može. Kada? Preko sutra. Ili još bolje u četvrtak. Do tad ću verovatno već biti slobodan. Idemo. Da, idemo. Doviđenja. Doviđenja. Četvrtak. Opara.